kako vreme prolazi iz kruga u kruga, izgleda da se žiri, tako mi se bar čini, podelio na dve frakcije. Ovi narodnjaci koji traže dobro pevanje i ovi kojima pevanje toliko nije bitno, ali je bitno kako ko izgleda. Frakcije su izmislili neznalice. I ti svi koji govore o frakcijama, oni ne znaju, neelokventni su, ne znaju kako da ni svoga odbrane kandidata, kamoli tuđeg, da pokude i da pohvale. Prema tome, ništa im drugo nije preostalo nego da izigravaju socijalnu ustanovu za pevače koji loše pevaju. Ali ono što se meni čini, Snežana, Ana i ti ste ona grupa autora, muzičara, umetnika koja... Nisu one dve autori. Umetnika. Samo sam ja autor, da. Koja ceni dobro pevanje? Pa nije baš tako. Svi u suštini ponekad čuju dobro pevanje i vrlo retko glasaju ispravno. Svi hoće da budu u perspektivi prihvaćeni od naroda, ne bili dobili neku tezgu više, pa hvale i što nije za hvaliti, a nekude ni ono što je za kuđenje. Prema tome, oni stalno viču, to su deca, to sve. Ja sam počeo da se obraćam sa kolegama koji će sutra uzimati isti imati tezge u našem poslu i jeste ostalo ono, ako se ne baviš kvalitetno svojim poslom i ako nisi siguran u svoj posao, živeo kralj, kralj je mrtav. Prema tome, oni nisu svesni šta rade. Ne pravi se tako dobrota. Dobrota se pravi kad uložiš u neki talenat u koji veruješ, pa ga izvedeš, napraviš hitove i svi ti aplaudiraju. A dešava se u emisiji kad krene neka od pesama koje si ti radio, da se okreneš Popović i kažeš moja pesma, onako ponosno? Pa, to je moje autorsko delo. Zašto ne bih rekao? Jer ne može Popović sve znati, nije on kriv, kao što i ja ne znam za masu pesama čiji su autori. Jer autori su diskriminisana kod nas, pa i u svijetu. Diskriminisana na neki način, kod nas diskriminisani, a u svijetu malo sklonjeni iza frontmena pevača. Kod nas su diskriminisani i novcem, i statusom, i svim onim što bi trebalo da uživaju u muzici. Sve bi pevači da uzmu sebi, sve bi solisti sebi da prigrabe, pa čak i status. A status ne mogu jer ponovo zavise od onih koji imaju 10 puta manji honorar od njih i koji gledaju iza leđa i kažu, jao, na šta oni pare uzimaju. Da, ali evo, kažeš status, ne može niko da uzme. Mnoge tvoje kolege, ako ih tako već zoveš, kada dobiju nagradu za životno delo, kažu, jao, nije mi vreme. Šta ti misliš o toj instituciji nagrada za životno delo? Pa kod nas u našoj državi inače se daje nagrada za životno delo, obično penzioneru pred umiranje, nekome koje je već završio svoju karijeru, pa daj da mu damo da ga šutnemo. Ulica. Nikad se ne daje za života neko, pa daj mi ulicu za života. Daj mu spomenik za života. Nemo mi daj kad umre, baš ga je briga. Mislim, kod nas je sve naopako. Pa i to, životno delo. Šta životno delo? Pa životno delo mu je što je pevao, što se bavio tim poslom. Sad on napravio, izmislio 9. Beethovenovu simfoniju. Pazi, majkom. Ali čekaš ti svoju nagradu? Koju? Životno delo. Pa baš me briga za tu nagradu. Moje životno delo je, sad ću biti malo ono, možda... Neskromo. Ne, ma ne neskromo, nego bljuta. Moje životno delo je što ja mogu još da sviram, što mogu da se družim s Rajom, što me publika i njihov sud ne zanima, a što njih zanima što ja sviram. I moje životno delo je da sam živ i zdrav, prvo svega moja djeca, da mi je porodica na okupu i da se konačno malo proširimo. E, to je moje životno djelo. Ovo drugo je samo brutalan posao u kome vrlo često u našem poslu nađu se vile u čem nisu bile, pa pomisle da su vile. I čekate koncert, to je onako dobra zabava u Sarajevu, ti Džidža,
još jedan pevač, Kenan Dervišević, pa vidit ćemo, voljda će doći Raje, otko znam, možda i ne dođe, koliko god da dođe, ja ću svirat ko da je 1000. Dobro, a ulica u Konjicu ili u Beogradu, gde bi je više voleo? A ne, to sam samo hipotetički rekao, ovo što me ne zanima. To a bit će jednog dana? Nije u ulicu, ma ne treba. Što? Nisam ja ničim zadužio ovu državu da bi ja dobio ulicu. Nisam ja proslavio narodnu muziku u svijetu i proslavio narodnu muziku ne znam gdje. Ne znam, tamo Šaban Bajramović, vamo ovaj drugi, namo treći. Šta ste vi probali? Cijeli život radili za svoj džep, a niste ništa. I do 90. godina smo plaćali porez, to je bilo pošteno. Od 90. ja bih volio da vidim ko je platio porez sam.